imati ovde neka saznanja o Evropskoj uniji. Mi ćemo kasnije, sve ovo što smo sada rekli svojim rezultatima, pošaljamo, da kažemo, na mail. I poslećemo još, neki materijal koji je u PowerPoint prezentacije, već u Wordu, to ćemo da pošaljamo na vaš mail. Kontaktirat ćemo vas tokom naredne nedelje, da imamo šta ste vi uradili, da ste nešto pogledali. I od vas očekuje da u vašim školama, u nekom odavenju koje vi odaberete, održite neku prezentaciju. Prezentaciju na temu Evropske unije. U nekim školama gde to nećete uraditi, to ćemo raditi mi, nije to nikak problem. Sa završetkom, da kažemo sa završetkom tih prezentacija, onda ćemo mi onda dođemo još jednom u vašim školama, izdržimo jedan evropski čas, učimo evo kada dođemo, valjda neće da bude ovdje, zbog kiše i odbog niša, držit ćemo u vašim školama još jednu prezentaciju na temu evropskih prednosti. I to je to, taj projekat će da se realizuje tokom oktobra meseca. Treba da krenemo samo na ovaj projekat tema u ovom studiju, da ne bi zaboravio na kraju. Mi ćemo od 1. oktobra, evo to je možda projekat koji je jedinstveno firmu, da krenemo sa jednim novim projektom. Taj projekat će koji sam da se upoznam. Zove se interkomunikacijom do zdravlja. Moćete vi ili vaši prijatelji, drugovi, drugarici, ako imaju neki zdravstveni problem, da postave pitanje, znači da postave pitanje psihologu ili lekaru. Znači, sad vidite kako ćete to pitanje da se postavi. Potencijalni kandidati su Albanija, Bosna i Hercegovina, Crna Gora i Srbija. Znači, mi smo imamo Albanija, Bosna i Hercegovina, Crna Gora i Srbija. Evo je. Šta je? Da bi neko poslao član Evropske unije, to će sad ako nas danas bombarduju svakog dana na nekim mjestima, evo sada je završena rekonstrukcija, kada se prođe sada i parada 28, kada se tim malo pozabavimo, onda ćemo do 1. januara danas bombarduju ovim evropskim kriterijima, ovim ono toku takozvanim pokrikaškim kriterijima. Znači da bi neka zemlja bila član Evropske unije, mora da razvije demokratiju, štiti ljudska prava, prava manjina. Mora da ima razvijenu privredu i mora znači da se pridržava najveći cilj ovog i zakona Evropskoj uniji. Vi sada prihvatili jeste ovi danas čuli da Hrvatskoj su uvedene neke sankcije zato što se ne pridržavaju tih odluka Evropske unije da nekog generala njihovog isporuče u Haškom tribunalu i zato su ovih dana uvode neke sankcije, a ovako nastavi zbaciti, mada to se šuvijek nije desilo. Cilj Evropske unije, koji je? Stabilnost, sigurnost i blagostanje. E, zašto naša vlada, naša država želi da dođe u Evropsku uniju? Zbog ovih cilja, stabilnosti, sigurnosti i blagostanje. Idemo dalje što kažem, evo institucije. Imate to sve u ovim vašim brošurama. Evo, Evropski parlament. Gde je središte? U Ustavu Zvoru, u Francuskoj. Hvala Jelena. Na Haj. Dobro, hvala vam stigla, kasno je padala kiša, tako? Dobro. Zbog kiše kasniš? I zbog kukuruza. Dobro. Znači, Evropski parlament, to je jedna od institucija Evropskoj. Vidite da Evropskoj ima pet institucija. Evropski parlament je prvi i najvažniji. Središte u Strasburu, u Francuskoj. On je već Evropske unije, Evropsku komisiju i dobro zagledaju gde su središta, Evropski sud prava i Evropska centralna banka. To su pet institucije Evropske unije.